prvi prekid radova je bio iz razloga nedostatka sredstava, odnosno izbora koji su se desili 2012. godine, do formiranja novih radnih grupa, do uspostavljanja novih procedura koje su bile, tako da je bio neki prekid finansiranja. Drugi se desio takođe zbog izbora, evo sada opet imamo neku vanrednu situaciju i to je nešto što je realnost u Srbiji. Ljudi su na velikoj muci gore u zapadnoj Srbiji vezano za poplave. Da li će sva sredstva državna ići gore, ja zaista ne znam, ali očekujem da sva sredstva koja budu potrebna za realizaciju ovog projekta i dođu u Pirot. Mi na kraju krajeva imamo ugovor sa državom gde se ona obavezala da će polovinu sredstava dati, polovinu sredstava naših mi dajemo, tako da ne očekujem nikakvih problema. Direkcija je planirala nekih 16 miliona dinara za prvu fazu uređenja prostora oko bazena. To su parking mesta, zelene površine, behaton ploče, rasveta i glavni pristup bazenu, tako da očekujemo da to u narednih mesec dana krenemo i da do kraja roka koji je Putevi Užice rekao, čuli ste, septembar mesec, potpuno bude završen i prostor oko bazena i takođe povezivanje bazena na gradsku energanu, kako bismo dobili energen za zagrevanje sistema u bazenu. Potrebno je završiti objekat, dobiti upotrebnu dozvolu, izvršiti sve neka probna ispitivanja oko rada bazena, ipak je tu puno komplikovanih sistema, ja očekujem da to do kraja godine bude gotovo.